Today's video, I decided to do a mukbang, which is when you eat for a video. And I'm decided to do it in Serbian, so I'll be eating in Serbian. So let's go inside and make some food. Ja sam da jedem Doritos I tzatziki. Tako da pravićemo tzatziki. Uzimam kiselu pavlaku, jedan krastavac I beli luk. Za vas koji niste znali gde ja živim, nemam jako dobru struju, tako da nemam frižider. Tako da imam umjesto frižidera jednu malu sobu gdje je stalno hladno. Beli luk. Znači prvo ću očistiti ovaj beli luk. Pa onda moram da grate, kako se kaže, grate krastavac. A da, nemam frižider I nemam zamrzivač, to znači da nikad ne mogu da imam sladoled tu gdje živim. I kad je leto, malo je teško, zato što jako je vruće I u toj sobi nije stalno hladno. Ali ovaj, kad je zima je super, ako it gets warm, onda samo otvaram prozor I odmah će biti hladno, zato što napolje je sneg I minus, ne znam, sad je minus 7. Ali obično tu je minus 1, minus 4, 7 je a lot, mnogo. Sad mi treba jedna šolja. Stavimo ovu pavlaku prvo u šolju. Super. Sad ovaj beli luk. Stalno zbunim se whether it's beli luk or crni luk. A mislim da je beli. Znači, da li je ovo satisfying? Kako se kaže satisfying na srpskom? I sad krastavac. Ja sam jako brzo naučio kako se voće, no, voće is fruit, what's vegetables? Never mind. Se zovu, zato što stalno sam morao da kažem prilog za pljeskavicu. And I always say paradajs, zelena salata, krastavac, ketchup, pavlaka, ljuto I ponekad ruska salata, ponekad majonez, ali ne volim baš majonez. I da, eto. A šta vi stavite u prilog? I sad moram ovo sve da promešam. I to izgleda ovako. Ako hoćete možete da dodajete ulje od masline, ali ja neću. I ovdje u mom mini baru ovaj Doritos. I sad počnemo... Čekaj, ne vidite. Super je, ovo je super, samo Doritos, ja volim kad je ljuta, ali ovo je šunka I sir, tako da malo je čudno, ali nema veze.
Super, yeah. Okej. Okay. Neću više to da jedem. Uzet ću ovo. Ovo je ljuto. And this is much nicer. Neko mi je ovo poklonio. Ali kad ja kupujem, ja obično jedem samo ljuto. Uzimam samo ljuto. So good. Ovo je moj omiljeni snack za bioskop. Kad mi je... Kad mi je lenj, lazy, ja ne radim tzatziki, samo jedem ovo sa pavlakom. Najdjude svoje pavlaka. Ali ako ima ili ako nije mi lazy, pravim tzatziki. Ne znam da li ovo jako wrong što ne vidi sa hrama. Ja nemam pojma uopšte o čemu da pričam. Fun fact. Ja sam juče napravio mukbang na srpskom, ali nije bilo dobro, tako da opet pravim danas. Nije bilo dobro zato što odlučio sam da napravim palačinke. I'm doing thank you people. Odlučio sam da napravim palačinke i da napravim turtu od palačinka. I napravio sam i bilo sve super, ali kad sam počneo da jedem, nisam znao o čemu da pričam i bilo mi toliko glupo. Ja sam samo jeo i gledao na kameru. I nisam mogao da pričam zato što, ne znam. I zato sam odlučio danas napravim ovo kao snack, zato što kad jedeš snack možeš da pričaš, ali kad jedeš ručak, nisam mogao da pričam normalno. Šta da vam kažem? Neko mi je rekao da moram da pravim merch. By the way, na engleskom it's merch, na srpskom it's merch. Which is funny. Ali da, tako da... Sad... Mislim, na dizajne sam merch, za merch. A i da li znate, vi, neku dobru firmu za merch? Šta još? Čekam sad... Ok, I'll tell you a funny story time. Vi verovatno znate za AmiG Show. AmiG Show.
Vidim da li se tako kaže. Oni su meni napisali da odem tamo pre nekoliko mjeseci. Ja nisam ih znao. Ja sam rekao no thanks. Zato sam svima sam rekao, sam kažao no thanks. Kad sam počneo da to bim pratila se na TikToku. Zato što meni je tata rekao, kad mi prvi čovjek nešto napisao, da bolje da čekaš dok nećete pitati najpopularniji čovjek, ne znam. I ja sam kao okej, okay. I onda kad mi svi su požalili, dosta ljudi mi pitali da radimo neki intervju, da budemo na nekom, ne znam, anyway. Ja sam svima rekao ne. I onda AmiG Show, nisam ih znao, imali, pogledao sam njih malo, ali nisam ih znao, tako da, anyway. I rekao sam ne, i onda, posle nekoliko vremena, pitao sam neke prijatelje za ovaj show. I svi su bili kao, omogu, zašto si rekao ne? Ja sam rekao, ne znam, nisam znao. I onda mi neko rekao da Jennifer Lopez je bila u toj emisiji? No. What's a show in Serbian? Show. I onda ja sam pogledao intervju sa Jennifer Lopezom i that was cool. I onda isto gledao, počneo da je gledam dosta. I onda sam video Bikovića na tom showu. I malo pre sam ga upoznao kad sam pogledao film Halop. Što je bio jako dobar film. I onda sam skontao da nije loša ideja da odem na taj show. I onda sam napisao njima kao ok, hoću ako vi još me želite, ja bih volio da odem. Da budem da budem na vašem show. I oni su rekli, super, ali rekao sam da neću baš sad, zato što hoću još malo bolje da naučim srpski. Tako da. I oni smo rekli, okej, super, kad god hoćeš, reci nama pa organizit ćemo sve. So, ali hoću da odem i sad, zato što mislim da moj srpski je dovoljno dobar i oni anyway pričaju svi engleski. Samo što imam mnogo posla, ali hoću neku nedelju da odem, da im kažem, ali imam dosta posla, tako da ne znam kad sigurno će biti, ali bit će. Eto. Dakle, ovo je bilo super, jako mi se sviđa. Keep thinking. Stalno vidim ljudi rade nešto kao hoćeš uzmi. And I feel like I should do that, but I just don't understand it. Like people say, do you want a first bite? I don't get that. Anyway, hvala svima što ste me gledali. Nadam se you enjoyed the video. Be sure to like, give it a thumbs up,
subscribe, and check out my Instagram. I just posted a few pictures today, which I was really excited about. Me with the horse. Aww. Okay, bye guys. See you in my next video.